Hvala World of Warshipsu što su sponzorisali ovaj video. World of Warships je odlična taktička igrica u kojoj upravljate velikim istorijskim brodovima po prelepim mapama, imate izbor od preko 200 brodova i možete igrati sami ili sa prijateljima u timovima. Registrujte se putem linka iz opisa i dobijate specijalni početni paket u vrednosti od 25 evra u koji spada 200 dobluna, 2 moćna broda, 2,5 miliona kredita i 7 dana premium akaunta. Dakle, dobijate zanimljiv početni paket, tako da se registrujte i isprobajte World of Warships. Link vam se nalazi u opisu. Ćao svima, danas ću da vam pokažem kako da proverite stanje vaše baterije u telefonu i da li možda treba da je zamenite. Kako ćemo da saznamo u kakvom je stanju naša baterija? Znači, moramo da vidimo kakvo je zdravlje baterije, takozvano, ili ti na engleskom battery health. Šta je to uopšte? Znači, to se izražava u procentima. I jednostavno, ono označava u kakvom je stanju vaša baterija u odnosu na to kada je bila nova. Dakle, vi kada kupite tek telefon, battery health je na 100%, zato što je nova baterija, jeli? I onda što duže koristite, što ga duže punite i ako ga možda ne pazite dobro, na kraju ću kazati i kako da pazite malo bateriju vašeg telefona, znači taj procenat će da opada nekome brže, nekome sporije. I onda kako padaju ti procenti, recimo na 50%, znači šta bi značilo 50%, to znači da vaša baterija ima samo pola kapaciteta u poređenju sa onim koliko je imala kada je bila nova. To jest, ako vam je telefon trajao 10 sati dok je bio nov, sada će trajati samo 5 sati. Prvo ću pokazati na iPhone-u, recimo ovo je jedan od retkih slučajeva da je nešto daleko lakše uraditi na iPhone-u nego na Androidu i upravo zato što je toliko lakše, većina iPhone korisnika već i zna ovo, ali za slučaj da ne znate, evo kako možete da proverite na iPhone-u stanje vaše baterije. Dakle, idete na settings i onda nađete dole bateriju i battery health i ovdje ćete imati vaše podatke. Dakle, evo, kaže da je kapacitet 81%, što znači da je ovaj telefon na 81% onoga kada je bio nov. Što znači da je ovaj telefon izgubio 19% svog kapaciteta. Znači, ako je pre telefon trajao, jeli, 10 sati, sada će trajati 2 sata manje. iPhone daje još jednu jako bitnu informaciju, a to je ovo Peak Performance Capability. Znači, u suštini, ovo vam kaže da li baterija može da isporuči dovoljno struje vašem telefonu. Znači, ako ovde kaže da ima neki problem, u suštini morate da menjate bateriju bez obzira na procenat. I također ovdje imamo ovaj Optimized Battery Charging, znači da on spreči da se telefon napuni do 100%, nego ga napuni do 80% i onda sačeka, tipa prije nego što ustaneš, da napuni još tih 20%, zato što najgora stvar koju možete uraditi bateriji je da je non-stop na punjaču. Ovo neće ono skroz da vas spasi, ali eto, malo će da pomogne. Najbolji način da sačuvate bateriju je da jednostavno ne punite telefon cele noći. Što se tiče Androida, dakle, dosta je komplikovanije. Znači, kao prvo, ne možemo onako samo da uđemo u podešavanja i da nađemo tu informaciju, morate da instalirate posebnu aplikaciju. Recimo, ja sam instalirao ovu EQ Battery. Vi možete probati još neku drugu, ali eto, ova radi lepo, tako da što da ne. Ali čak i kada je instalirate, to nije dovoljno, nego morate da je instalirate i onda morate da pustite telefon nekoliko puta da se napuni da biste dobili tačno očitavanje, jeli? Tako da idemo ovde, evo ga, na health i meni kaže da mi je baterija na 94%. Vi možete dobijete ovaj broj i posle samo jednog punjenja, ali kako bi bilo tačnije, napunite telefon barem 2 puta kako biste dobili brojku, tako da eto, meni je 94%, što znači da je moj telefon izgubio 6% svog kapaciteta. E dobro, saznali smo mi ovu brojku, ali kako mi sada znamo, jeli, da li je baterija za menjanje ili nije. U suštini, ne postoji ono tačan neki podatak, jeli, koji kaže, e, ti, kako dođeš na, jeli, 73%, moraš da menjaš bateriju tada. Mislim, ne, zato što jednostavno zavisi od slučaja do slučaja. Generalno, neko mišljenje je da je do 80%, znači, sve okej. Znači, do 80%, apsolutno nikakve probleme nećete imati.
Kada se spusti ispod 80%, tu već mogu da se javljaju neki problemi, ali ne uvek. Znači, jeli, ne znači ako se spusti ispod 80% da mora da se menja, da ćete imati probleme. Znači, ne, neko će i sa, jeli, 70% da radi sasvim normalno. U suštini, većina ljudi se slaže da tek negde ispod 60% bi možda trebalo da krene da se razmišlja o zameni baterije, zato što tu već mogu da se javljaju neki problemi, ali u suštini, vi ako nemate te neke probleme, ono tipa da vam se telefon odjednom ugasi ili da ste primetili da je mnogo spor ili tako nešto, znači vi možete nastaviti u suštini dokle god hoćete. Znači, tehnički vi možete, ako nemate problema, da dođete ono do 20% i da koristite telefon normalno, samo što će vam verovatno stalno biti na punjaču. Kako vi možete da smanjite propadanje vaše baterije? Znači, ima tu u suštini brdo saveta, ali ja bih rekao da je samo jedan ono glavni. Znači, nemojte da punite telefon preko noći. Znači, nemojte telefon da vam stalno stoji na punjaču, nego ga punite onoliko koliko mu je potrebno. Recimo, kako ja punim telefon, meni je, evo ovde, izvučen punjač i ja kada sam za računarom, nakačim telefon da se napuni i kada mi izađe obaveštenje da je pun, isključim ga i to je to. Ako ne verujete da ovo radi, recimo, evo, ako poredimo moj i Milicin telefon, znači, Milica ima nešto preko 2 godine telefon, ja imam nešto preko godinu dana. Znači, ja sam izgubio 6%, ona je izgubila 19%. Znači, jeli, ako to izračunamo i pretvorimo, jeli, koliko smo izgubili po godini, ona je izgubila više od mene, zato što ona puni telefon cele noći. Čak i ako je uključeno ono, ona opcija, jeli, kao da čuva bateriju, jeli, da ne puni do 100%. Znači, eto, čak i ona nije toliko efektivna. Tako da, na kraju krajeva, glavna stvar koju možete da uradite za bateriju vašeg telefona je da ga ne punite tokom cele noći, nego ga punite onoliko koliko mu je potrebno. E sad, ako vi baš hoćete da idete ono u sitna crevca, znači nemojte koristiti punjač koji nije onaj koji ste dobili uz telefon, nemojte da ga izlažete preteranoj toploti ili hladnoći, nemojte da ga punite nikada do 100%, nego do 80% i nemojte nikada da se isprazni manje od 20%. Znači, to su sad to neka, ono, sitni ti neki saveti koji u suštini ne morate se pridržavati. Ono, ko će, da li će neko zaista stalno da pazi da mu baterija bude između 20 i 80% ili tipa ja sad vidim da je napolju minus 7 i kažem, aha ne, neću ja moj telefon onda da nosim. Tako da ono, postoji, kažem, brdo saveta, ali glavni savet je nemojte predugo da ga punite, to jest nemojte ga punite duže nego što mu treba. Tako da eto, pišite dole u komentaru koliki je vaš procenat, da vidimo da li je možda neko uspio da ga nagura ono na nešto baš malo, ono tipa 10%, ono tipa tada bi telefon trajao skoro ništa, ali eto, ko zna, možda je neko i to uspeo. I također da vas podsjetim da probate World of Warships, imate dole u opisu link. Tako da, to je to.